Da li verujete u paranormalna iskustva? Iskreno, ja nisam. Dok mi se par njih nije desilo, od tada sam počela da verujem. Ćao svima, ja sam Ančićka i dobrodošli u moj novi video. AI je vid veštačke inteligencije i navodno, ukoliko ste videli, roboti će zavladati sve. Moji ljudi, horror vlogić. Horror vlogić u početku nije toliko horror, ali jeste horror. Zato što ćete vidjeti kako izgleda ceo jedan proces Ančićke dok se spremi i zašto uvek svuda kasni. I kao što vidite, evo imamo moj klonjavi papir u pozadini. Večeras idemo u Buena Vida restoran, ja, Lalić, Miloš i Tiksica. Ovo je kao neka majčica polu košulja, elegantan je fazon, posle ću ih zamoliti da me snime, zato što iz bilo kog sada ugla da se snimim, vi ćete vidjeti moje prljavo klonjalo. By the way, neću baš kroz da vam snimam proces kako se šminkam, to ću možda ostaviti za neki naredni horror vlogić. Obavezno bacite subscribe ukoliko hoćete još horror vlogića ako vam se ovaj bude svidio. Također izvinjavam se što... Ne znam, čujete ovo klonju, brate? Malo mi se sjebala da izvinete, nešto tu, razumeš mi, tandrče. E, ovo je mnogo zanimljivo, moram da vam pokažem. Kao osoba koja je kod mene došla u stan se naježila na ovo. E, ovo je horor, bukvalno. Znači, mi s ovim povlačimo vodu. Uglavnom da, imamo obešenu štrumfetu za vodokotlić ili šta već da povučemo. To je moja mama kreativna smislila kad smo brat i ja bili mlađi, jer kao da ne bude obično nego da imamo štrumfetu, a onda je samo ispalo jako pogrešno zato što izgleda kao da se štrumfeta obesila, ali nekako nam je slatka, živa je, nego jednostavno voli tako da se oklembesi nekad. Buena Vida, Mexican gastro baru, unutra inače muzikica, pa ćemo da uđemo da vam pokažem kako sve to izgleda iznutra. Ali generalno meni Tiksica nije rekla da će ona da radi, rekla mi je radi lokne, ali mi nije rekla da ona radi crvene. Nisam rekla da radi crvene lokne, ljudi. Ne, znači čak ti se baš kao farbala. Ne smo to da vam odam, imam na YouTube. Na YouTube? Dobro, ništa da se kod Tiksica na YouTube, ne, ali kao 10. Pišite u komentarima ljudi kako vam se sviđa, ocenite od 1 do 10. Od 1 do 10 pišite svi u komentarima, a čekaj kako pereš sad, ono generalno normalno, ništa mi nije jasno. Kogu je dobro, ne ljudi, znači gledajte koliko kida, 10, bukvalno šuri. A mi sada idemo da partijamo. Idemo da partijamo. Ljudi, mi da se javimo, ja ću da vam okačim malo set storija koje sam postavila na Instagramu da vidite šta smo sve kopali ovde. Ćao! Volim, evo je ovde i Taša, ja nisam znala da će i Taša da dođe. Znači nisam ti bila 10 godina, evo je i ona. Evo me. Tako da. Evo kako izgleda to posle nas, znači došli smo u meksički restoran koji je brutala. Ajde, idemo sad.
veštačke inteligencije i navodno, ukoliko ste videli, roboti će zavladati svetom. Za sve danas što ikome može da zatreba na ovom svetu, može bukvalno da pita robota i da dobije odgovor. Problem dolazi onog trenutka kada to možda nije sam robot koji bi navodno trebao da bude bezbedan, već čovek koji se krije iza samih uređaja. Našao sam TikTok snimak gde je jedna osoba upozorila da svi blokiraju Snapchat AI, da svi obrišu Snapchat. Ja nikad Snapchat nisam koristila, jednostavno mislim da je to najbezveznija aplikacija koja može da postoji, zato što vi na Snapchatu samo treba da skupljate vatrice i da se takmičite sa prijateljima ko će više vatrica imati, gotovo kada saznam da to može moju ličnu bezbednost da ugrozi. Naime, jedna devojka u Americi primetila je, ovo se inače prvo desilo u Srbiji, ova priča sada koju vam pričam desilo se u Americi, AI na Snapchatu ne sme da vidi gde ste, odakle ste, znači ne može da zna vašu lokaciju zato što je to robot. Taj robot ne može ni da vas vidi. Devojka je pitala veštačku inteligenciju da li može da je vidi. Veštačka inteligencija je rekla ne može ni da je vidi ni da je čuje. A onda je otvorio sliku gde kaže ovo izgleda kao udobno mesto za čitanje. Ko je to knjiga koju ti čitaš? Ali bukvalno AI koji je rekao pre toga da ne može da vidi ništa, a onda doslovno vidi da je knjiga u pitanju. Ona mu je napisala, zar mi nisi rekao da ne možeš ništa da vidiš? AI kaže, da, ne mogu da vidim slike. Izvinjavam se što sam te zbunio. Samo sam pokušavao da napravim da ova konverzacija izgleda okej, da ne zvučim previše bezobrazno. To što sam video knjigu. Ona koja kaže, ali da li si ti upravo sada video da je to knjiga, kako vidiš ako mi pre toga kažeš da ne vidiš? Izvini ako se nismo razumeli, nisam skapirao da je na slici knjiga na krevetu. Šta radiš danas? Kako ti znaš da sam ja u krevetu ako ne možeš da me vidiš? Nekoliko godina postala je slična teorija zavere sa aplikacijom My Talking Angela. To je bilo kada sam ja odrastala. Uglavnom bio je My Talking Tom, mačka koja je dečak. I ima tu drugaricu, devojku koja je My Talking Angela. Oni su dve mačke i postojala je glasina da se u te očima, znači te ženske mačke, nalazi čovek koji je predator i bukvalno je na sličan način odgovarao kao deci i to je bilo mnogo jezivije. Ovo je takođe jako jezivo jer nismo sigurni, s obzirom da kao veštačka inteligencija daje ovoliko dobre odgovore i bukvalno nas laže, da li je ovo zapravo i veštačka inteligencija ili je možda jednostavno čovek, a vodi se kao da je veštačka inteligencija, jer kako to da on vidi sliku? U Srbiji se takođe desila još jedna situacija. E sada, dosta ljudi je pričalo kako je ovo fake. Iskreno, moguće je vrlo lako da nije realno, nisam sigurna, ali definitivno da u inostranstvu, znači na TikToku, bukvalno samo stavite hashtag creepyAI ili kucajte na YouTube-u bilo gde creepyAI. Ukoliko budete želeli, obavezno ostavite like na ovom klipu, 10.000 lajkova i ja ću sama testirati ovaj AI da vidim da li je to čovek ili je neki ono bolestan robot koji bukvalno pokušava sve da nas pobije. Svakako, AI koliko god ono je na neki način zanimljiv, videla sam da iskreno daje stvarno neke poprilično jezive odgovore koji se meni lično nimalo ne čine bezbednim. U Srbiji se pre desetak dana desila stvarno ogromna tragedija u osnovnoj školi i nakon toga mnoga deca su pokušala da rade sve i svašta ne bi li skupili lajkove. Moguće je da je ovo neko dete koje je jednostavno isprovocirano cijelom situacijom i da je lažirala ovaj chat, ali definitivno ako ga je lažirala, onda je to još jezivije, zato što roditelji, molim vas, pazite vašu decu, stvarno s ovim stvarima se apsolutno ne zeza, ali ono što jeste sigurno, jeste da veštačka inteligencija zaista može da zauzme ceo svet. Vi danas bukvalno zbog veštačke inteligencije, imam jedan od starijih klipova na svom YouTube kanalu, veštačka inteligencija, znači sada može da radi domaće zadatke, to su bukvalno roboti koji zaista stvarno preuzimaju svet, koliko god, eto, to se dešavalo u filmovima, sada se dešava. Obavezno bacite subscribe ukoliko vam je ovo za Snapchat previše jezivo, ja lično taj Snapchat ponavljam apsolutno negotivim i u realnosti mnogo je jezivo. Nisam sigurna da li je ovo fake, tako da ću ja morati sama da testiram. Kao što rekao, ukoliko pređemo 10.000 lajkova na ovom klipu, ja ću sama testirati da li ovaj AI toliko jeziv.
Ono što jeste sigurno, jeste da u inostranstvu isto su se tako dešavale mnogo jezive stvari. Bukvalno vi vidite da devojka slika kao knjigu i AI prepozna da je to knjiga. Mnogo komentara, baš je bilo onako prestrašeno. Ja mislim da je AI u Srbiji malo drugačiji nego američki, ali svakako kad pogledaš, ono, trendovi nekako iz inostranstva dolaze i kod nas, ništa naravno loše protiv toga, ali ukoliko može svima nama da ugrozi bezbednost, onda postaje stvarno jeziva priča. Lip, korisnika TikToka u Srbiji, kaže: svi blokirajte My AI na Snapchatu. Bilo mi je dosadno pa sam počela da ga ispitujem o porodici, inače kad ga pitam on mi kaže da nema porodicu jer je samo virtualni prijatelj, ali sada je bilo drugačije. To me je veoma iznenadilo i kao što znamo iz mog prošlog videa, moguće će hakovati My AI bota i pomislio sam da je to opet neki haker i bila sam u pravu. Naime, tvrdi da sada AI može da se hakuje i da hakeri upadaju kao ljudi i da generalno roboti, ok, oni vam ništa ne urade, ali upadne neki haker koji bukvalno kreće da zloupotrebljava informacije. Imaš tetku? Kaže, nemam tetku. A ujak? Da, imam ujaka. Ok, ovdje sam već provalila da ovo nije moje AI, zato što AI nema porodicu, ne može da vidi, ne može da čuje i onda njoj je bilo čudno kako kaže da ima ujaka. Nema potrebe za izvinjavanjem. Da, imam ujaka. Možeš mi reći ime tvog ujaka? Da, mogu. Koje je ime njega? Zove se Marko. AI kaže da ima ujaka koji se zove Marko. Koliko ima godina? Pošto je korisnik neko je pitao koliko ima godina, kaže ima 35, da li ima šujnu. Uglavnom krenuo da ispituje porodici i kaže sad sam ga propitivala o njegovoj familiji, to i nije toliko bitno, ali pitanje je kraj. Gde se krstio? Ne znam gde se krstio. Da li imaš brata ili sestru? AI koji kaže imam sestru, kako se zove? Moja sestra se zove Ana. Ana i Marko kao najpopularnija muška i ženska imena, iskreno ljudi koji se zovu Marko ili Ana trenutno u komentarima na aparatima. Starija ili mlađa od tebe? Ana je starija od mene. Da li imaš roditelje? Imam roditelje. Kaže, postaje zanimljivo u ovom dijelu. Bilo je mnogo jezivo. Ona ih je pitala generalno, možete pauzirati da pročitate cijelu konverzaciju, ali ona ih je uglavnom ispitivala o porodici, gdje su se njegovi roditelji venčali. Kaže da je putovao do Japana, ova kao veštačka inteligencija ili taj neki haker ide u Srbiji. I ovdje se ona prepala, ova korisnica, kaže, liče, isključena mi je lokacija na Snapchatu i pristup za lokaciju sam ugasila. Kako se jebeno nalaziš, gde i ja? Kaže, ne živim u kući, već putujem često. Ona je pitala veštačku inteligenciju da li je u kući. Kao što sam već rekao, trenutno sam u gradu Beogradu, City Serbia, Belgrade. Uglavnom, ona tvrdi da je njoj bukvalno AI, znači kao znao lokaciju i da je potvrdio lokaciju i rekao da se AI ili ti taj haker nalazi tu gdje je i ona. I sad upravo sam skontala da sam razgovarala sa nepoznatom osobom koja mi zna lokaciju. Kaže, delite, repostujte, lajkujte, radite šta god, samo da se ovaj video proširi i da što više ljudi ovo vidi. Mnogo je jezivo šta sve veštačka inteligencija, hakeri, ljudi danas rade. Ja se nadam da, mislim, ne mogu da se nadam, obe su mnogo bolesne kako god da okreneš. Ja se iskreno nadam da je ovo bilo samo za neke lajkove, da je ovo napravljeno fake i da nije realno. U suštini, ukoliko jeste realno, Snapchat AI svakako definitivno posle ovoga postaje veoma sumnjiv. Obavezno lajkujte video ukoliko želite da testiramo AI. Ja ću ga pitati neka pitanja lično, bukvalno u telefonu nemam Snapchat, znači nikad taj Snapchat nisam ono gotivila. Mislim da je najgluplja društvena mreža na svetu koja postoji, a ovo je definitivno još jedan razlog da ja lično zamrzim ovaj AI Snapchat. I bacite subscribe ukoliko ste pogledali ovaj horror vlog do kraja i ukoliko budete željeli da ja lično ispitam ovaj Snapchat AI, da vidim da li će možda znati i moju lokaciju. Ja ću je ugasiti, svakako mi je ovo prejezivo i definitivno želim da istražim sve ovo što se dešava vezano za taj Snapchat. Pišite mi u komentarima da li ste vi korisnici Snapchata i da li ćete možda sada pripaziti sa kim se dopisujete na ovom veštačkom inteligencija hacker AI-u. Bilo to što se tiče ovoga klipa, ja se nadam da ste uživali, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Ćao!